Evo, ovo me podsjeća na detinjstvo. Nekada je bilo mnogo brica kod kojih su odlazili naši pajočevi, uglavnom svi muškarci, jer nije se moglo zamisliti da sami prave frizure na bradama. Karlo Zagorac, Berberin moderni. Hvala. Kako bismo nazvali? To je u stvari frizura. To je, da, frizura na licu. Brada je frizura na licu i ona je ono što prvo krasi i prvo što smeta muškarcu koji ima bradu, ako je to nesređeno, jer je tu. Da, baš je ovde i onda, a dobrim ženama može da im to bude lepo, a i da im smeta. Pa zavisi, ako je brada zapuštena, u svakom smislu reči zapuštena, da se ne održava i nega, se ne stavlja i ulja ili već nešto, onda može da bude gruba, da grebe u ljubljenju. Se zavisi od senzibiliteta ženske osobe, da li voli da je grebe ili pak da miriše i bude mekano, to je sad. Aha, pa onda je pravi trenutak da u stvari pitamo žene koliko uopšte vole brade na muškarcima. Hoćeš? Da, naravno. Ajde da vidimo. Zeleno je da, volimo, crveno je ne volimo, baš me zanima. Ovde otprilike pola-pola. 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 A muškarci koliko vole? Muškarcima je sad to, generalno to globalni trend u celom svetu već nekoliko godina. Mi malo kasnimo sa prihvatanjem, ne kasnimo sa idejama, ali sa prihvatanjem, da. I muškarci su odlučili, im to super, da napokon neku od obaveza sitnih na sebi izbjegnu, a to je brijanje, svakodnevno brijanje. I sad je to kao je postalo trend prihvaćeno i čak i u velikim firmama, ali pod uslovom da je brada dotjerana sređena, da ima formu i oblik. E sad, tu je zapravo caka. Ako se ne potrefi oblik, može totalno da se fizionomija lica, estetika pomeri ili da se poboljša, sve je pitanje. Da bude markantnije ili manje sređen? Da, neko može da dela da ima podbradak. Zapravo ne treba da ima podbradak ili da su obrazi previše naglašeni, ali nemaju potrebe da budu toliko na... Kao i kod žena estetika sa šiškama. To, otprilike, znaš, da. Može da sabije lice, može da otvori lice. I upravo da sam nezadvojna svojim šiškama. Nije, okej, bitno da imaš samo taj trougao. Dobro, ajde, neka ti bude. I upravo sada ćemo dovesti ovde modela. Modela, to je drugar. Drugar. Danilo, da. Naš Danilo, koji je odlučio da promeni malo imidž, odnosno da mu ti središ bradu, kosu takođe, a mi ćemo još dodatno i da ga obučemo i sredimo. Biće puna transformacija. Za početak da vidimo kako izgleda sada. Danilo, izvoli. Dođi, dođi. Dođi, Danilo. Stara škola, stara škola. Vidi da ti kažem, sad mi se ova cijela ideja sa bradama sviđa. Oni su već... Da, bocka. Ne, mekana je skroz. A sad će biti kada Karlo sredi još mekanije, bez brige. Evo, baš me onda zanima i da nam kaže naša gledateljka koja je rekla da joj se dopadaju brade. Zašto? Generalno mi se dopada što je to jedan odraz muškosti na neki način. Naravno da je to da ima oblik, da ima formu, da je negovana. I nikada to ne bode. To jako prije, jako je mekano. O jebe! Eto, čuli smo, mužu puštaj bradu, to ti je što ti je. Svidela mi se cela ideja. Danilo, ti si odlučio da promeniš sada na sebi što šta? Što šta, malo frizuru, malo bradu, vreme je za menjanje imidža. Izvolite, gore onda, možete. Hvala. Hvala. Ja predem palicu. O, hvala. Da. Jer ovde ćemo na licu mesta videti ovu transformaciju. Odmah potom Danilo će preći i na oblačenje. To je obavezan mantil da bi zaštitio garderobu. Dobro. Pa da počnemo. Hajde, da počnemo. Počnite. Počnite. Da, evo sad upravo skidamo onaj podbradak što sam malo pre... Da. ...pričao. U, koliko tu ima ovaj kosa, stvarno. Pa jest. I čekaj, deluje da je gušća nekad brada od kose. Zavisi. A, zavisi, dobro. I ono što je interesantno, proćelavi muškarci ili ćelavi imaju neverovatno jake brade. Vajda se to spusti od gore, dole. Iz nekog razloga. Mi vas ostavljamo sada da se vi sređujete i šišete, pa se vidimo malo kasnije, može? Važim. Ne, a? Ne, još. Onda sam gotov, ja. Pa ti si gotov, to ti kažem. Nemam ništa. Tako, ti ustani, Danilo, i lagano, nemoj da se okrićeš ovde iza paravana. Dođi. Tu, tako.
Ajmo iza paravana. Sve će da se presvuče, da bude komplet transformacija. Evo ja ću da ti pomognem. Hvala lepo. Gaće, gaće. Dok se Danilo presvlači, ja ću doći ovdje kod moje drage publike. Slobodno ako nešto viri, Danilo, nije problem. E, sada da vidim zeleno i crveno, da li vam se sada više sviđa? Brada. Opa! A, Karlo, šta kažeš? Ovo ko namešteno je. E, sada me zanima, ko je rekao da mu se ne sviđa, zašto je promenio mišljenje? Možemo od vas da krenemo? Pa evo, ja sam prva rekla ne. Ste rekli ne? Sad, da. A sada ću da kažem, znači, ja sam videla publika, još uvek nije, kraj malih ekrana. Ja sam fascinirana. Verujte mi, prvo, menja mišljenje 100%. Drugo, dečko je na mene ostavio utisak jednog pravog urbanog Beograđanina. Je li tako? I svaka čast, znači, Karlo, svaka čast. Hvala puno. Danilo je prelep. Evo da čujem, vi ste ipak prevoljeli brade? Kako da ne? Mišljenja ne menjam. Kada je Karlo ušao, nije mi bilo dobro. A s obzirom da sam videla Danila, pašću u nesvest. Mlađi i slađi. Šta reći? Ali brada je brada. I evo, Danilo, izađi! Danilo, izađi! Danilo! Dođi, dođi! Vidi, nezaustavljivi aplauz. Hvala lepo. Si čuo malo čas komentare, šta su rekli, i oni kojima se nije, kako nisi, tu si se preslačio. Pa, bilo je posla puno. Bila je. Kažu i ove dame kojima se nije sviđala brada pre, da sada su oduševljene. Sjajno, drago mi je da čujem to. Hvala. I evo, drage moje dame, jesi li ti zadovoljan, prepostavljam ti? Pa, on se još nije pogledao. Prezadovoljan, ali još ne znam kako izgledam. Opa. To ti je sa zoomom. To ti je zoom, ovo ti je normalno. Gde si? Ovako, gledali. Odlično. Jedino u svemu ovome što nam se ne dopada, Karlo, što si rekao da žene ne smiju u vaš salon, ali mi ćemo ovako iz prikrajka onda da gledamo, može? I evo, za kraj, kažite mi ovo malo čas što ste došapnuli. Pa došapnula, a sad ću reći da je to ujedno i glas svih ovih ovde lepih žena i devojaka, a to je da malo češće, Nataša, molim te, dovodite muškarce kao modele, da i mi žene malo uživamo. To je na vaš račun, a na naš komplimente. Ništa, onda nam dođete ponovo. Dođemo. Dogovoreno. Karlo, Danilo. Karlo, Danilo.